Dakle, da li ste spremni? Sa nama su dva sjajna glumca koji igraju u predstavama koje nas podsjećaju na to da pozorište vrlo često nudi odgovor i kada nam se čini da on ne postoji. Gde god i kako god živeli, dobrodošlicu želimo Nedimu Neziroviću i Aleksandru Đinđiću. Dobrodošli. Dobrodošli, odmah da se ispravimo. Predstava je naš sin, naš otac. Tako je. Tako je. Ja sam skontao dok sam izgovorio. To su sve porodične vrednosti u epicentru ove predstave. Pa Nedime, hajde krenemo. Bilo bi šteta da biljke krepaju. Predstava Artefakt kuće koja je veoma popularna u poslednje vreme i zaista, ne kažemo tek tako ovu najavu, donosi jednu prosto intimnu, ljubavnu priču. Kakva je bila tvoja reakcija na ovaj tekst kada si ga prvi put držao u rukama? Dakle, tekst Ivora Martinića. Martinić, da, koji je postavio ovu predstavu u Artefakt kući u Beogradu. Pa, prvo što mi je prošlo kroz glavu je da je to nešto kroz što smo svi prošli. I priča je o raskidu ljubavnog para i nekako čini mi se da je Ivor baš ušao u suštinu tih teških trenutaka kad pokušavamo da ostavimo nešto iza sebe i da napustimo taj neki dobro poznati život u dvoje, da bismo nastavili dalje. Tako da mi je prvo to bilo iznenađenje i bio sam zadovoljan u odnosu na svoje glumačke potrebe da pred sobom imam te neke idealne note da bih mogao da zasviram, da tako kažem. A onda i koliko to može da se preslika na bilo koji ljubavni par, pa i u samoj predstavi, u drugom delu iste ljubavni par igramo ja i moj kolega. U pitanju je gej par na raskidu koji govori bukvalno identičan tekst i onda nekako publika dobije taj utisak zapravo kako ljubav ima istu boju i kako je u stvari to uvek vrlo čitljivo i vrlo jasno. Nije to neka druga ili drugačija ljubav, to je ljubav takva kakva je jesna. A vrlo je zanimljivo iz razloga što ova predstava ima dosta improvizacije i generalno struktura drame je da je otvorena, kako tako mogu da kažem. Kako se ti snalaziš u tim improvizacijama? Dobro, za sada dobro. Mislim, čini mi se da to i zavisi od tog poverenja u partnerskoj igri, a ovde ga zaista ima. Onoliko i mi se dobro kao kolege poznajemo na sceni, a i dosta smo ličnog iskustva utisnuli u sam komad i u predstavu, tako da čini mi se da nema toga koji gleda predstavu ili igra ovaj tekst, a da nije prošao kroz iskustvo nekog bolnog ili malo bolnijeg raskida. Da, imamo taj neki paradoks sveta u kome živimo, a predstava ima u suštini svoju tu neku emotivnu ispovest, otvaranje. S jedne strane nam fali tog otvaranja, a sa druge strane smo svi kao na društvenim mrežama, delimo sve moguće što možemo, imamo mišljenje o svemu. Kako ta dva sveta koje egzistiraju u našim životima pa i u pozorištu? Da. Pa, tu pozorište igra jednu ozbiljnu ulogu i mislim da pozorište vraća u stvari i podsjeća na kontakt među ljudima. Nebitno je da li je to ova tema u pitanju ili bilo što drugo. Mislim da pozorište danas nekako i služi posebno mlađim generacijama koji imaju prvo problem sa koncentracijom gledanja nekog sadržaja koje traje sat, dva ili možda više ili kraće. Ali pozorište ne može da bude gluvo na vreme u kom se stvari. Ali čini mi se da uspevamo posebno u ovako jednom intimnom prostoru gde publika sedi malte ne do glumaca i do prostora u kom se radnja komada dešava, nekako podsjeća na kontakte koje smo izgubili i na potrebu za bliskošću, upravo to. Evo, Aleksandre, predstava Naš sin definitivno izaziva burne reakcije, tako da kažemo. Predstava se bavi seksualnim identitetom, tradicionalnom porodicom, traumama, tajnama i sve to iza četiri zida jednog beogradskog stana. Kolika je veza komada sa aktuelnim društvom i stvarnošću snažna? Da, snažna je. U stvari, autor ovog teksta i reditelj Patrik Lazić je krenuo od nekog svog iskustva ličnog i onda je to pretočio u dramski tekst, onda nas je okupio da zajedno, da kažem, na tom tekstu radimo u smislu nekih naših uvida, štrihovanja i tako dalje, nebitno. Onda smo to postavili u taj novi prostor, novi pozorišni prostor u Beogradu.
I ona je profunkcionisala, predstava Naš sin je profunkcionisala odmah. I sa publikom, i sa kritikom, i pozivani smo na razne festivale. Evo i sad idemo, u subotu putujemo za Bratislavu na jedan festival. Početkom novembra u Nemačku, u Dresden, to je festival mladih autora, reditelja i tako dalje. Tako da ona čini mi se da je našla svoj put od premijere, pa nadalje tako, uvek su nam rasprodate predstave i, kako da kažem, publika se pronađe u različitim delovima teksta i predstave, svako pronađe neko parče za sebe. To jeste priča o neprihvatanju seksualnog identiteta sina koji dolazi na večeru, ali je i o mnogo još čemu, kao što ste i rekli, porodičnim tajnama, ocu, alkoholizmu, majici koja je previše vezana za sina i tako dalje. To je baš specifično, onako da ima taj jaki emotivni pečat ova predstava. Jeste. Šta za tebe predstavlja taj izraz tradicionalna porodica? Pa onda imamo kao porodične vrednosti. Nekako koristimo to vrlo često u ime toga da se drugima danas uskraćuju ta osnovna neka ljudska prava. Tradicionalna porodica, pa moglo bi da se kaže da to je primer, jedan od primera jeste u našoj predstavi. To je neko zatvaranje očiju, guranje problema ispod tepiha, a kad se uđe u lift zgrade ili u hodnike, to su sve idealne porodice, to su sve idealni odnosi. Iza tih zatvorenih vrata se puno stvari dešava, a ukućani čini mi se da o tome ne pričaju jer im teme nisu prijatne. Mislim da se mi kao društvo nismo još, da kažem, sa sobom sreli u smislu da možemo da porazgovaramo i o nekim neprijatnim temama. Tako da, da, a tek te porodične vrednosti, to je sve po meni lažno nekako. Kad pominješ sad kao neke tematike, evo, LGBT predstave nisu toliko česte i LGBT tematika, kako publika reaguje na te predstave? Dobro, mislim, zaista dobro. Mi bi trebalo, ja mislim, u narednom periodu sa predstavom, bilo bi štete da biljke krepaju, obiđemo nekakvu unutrašnjost Srbije. To će biti interesantno. Šta očekuješ videti? Pa, ne očekujem ništa drugačije od ovoga što doživljavamo u Beogradu, mislim. S obzirom da se ovo pozorište nalazi u zgradi, u stanu i intimnog je nekog karaktera, ambijentalno pozorište, vrlo se osjeća šta ko misli dok sedi u publici. Mislim, ne mora da ima nikakve otvorene reakcije u toku predstave. Jasno je kako se ko identifikuje sa određenom temom ili kome šta smeta, kome je neprijatno, kome je izuzetno nešto asocijativno. Tako da mislim da one jesu lekovite. I posebno mi je drago kad vidim neke roditelje u publici. Jeste osetili nekada tu netrpeljivost, negiranje od strane publike ili da možda neko dovede svoje roditelje, možda kako bi probao da prevaziđe taj jaz i da se priča o tim neprijatnim stvarima? To se nama dešavalo, baš u našem sinu, da dovedu roditelje svoje. Mislim, baš i posle razgovaraju sa nama i tako predstava nekako takvu publiku dovodi. Roditelji jako dobro, mislim, pričamo o našem sinu, tako je i za biljke, jako dobro komuniciraju sa tim problemom. Nekako, da li su u publici zaštićeni, pa onda mogu da sagledaju stvar, pa da nešto promatraju, ali mislim da je svakako, kao što Nedim kaže, lekovito. Lekovito je da Hartefakt uopšte pokreće te teme. Lekovito je da publika razna dolazi. To nije LGBT publika, to je publika. Mislim, niti mi kao glumci delimo, niti igramo posebno za jednu ili drugu, ali se nešto dešava, bar u Hartefakt kući, bar u toj publici. Kako pomoći roditeljima ili deci, roditeljima na prvom mestu da prihvate svoju decu koje su drugačije seksualne orijentacije? Šta bi to moglo da bude u kontekstu pozorište i toga što im? Šta im reći? Meni je lično nezahvalno da dajem bilo kakve savete roditeljima, posebno što prvo nisam roditelj, a drugo nisam imao u ličnom iskustvu takve probleme, ali u bliskom okruženju moji prijatelji jesu. I zaista mislim da porodice jesu različite, bez obzira na recimo neki problem poput tog koji može da negde obuhvati taj set ponašanja unutar porodice, neprihvatanje i tako dalje. Ali mislim da moramo da se slušamo i mislim da treba da razgovaramo.
Nebitno od toga da li imamo ovakav ili neki slični problem, ali mislim da roditelji sa svojom decom moraju da razgovaraju. I da razgovaraju puno i konstantno. I stalno. I da ulaze u nivoe razgovora koji roditeljima nisu prijatni. Tako da mislim da je to neki jedini, ajde tako kažem, saveta i želja koju mogu da onako izgovorim i da dam nekom drugom, a i da sam sebi poželim jednog dana da se opsetim ako budem roditelj da treba da razgovaram sa svojim decom. Evo, koliko roditelji danas razgovaraju sa svojim decom? Šta ti misliš? Pa, pogotovo ovakvim temama. Da, čini mi se da... Ja jesam roditelj male dece do duše, ali čini mi se da možda dolazi generacija koja će otvorenije da razgovara sa svojim decom. Mislim, stalno preispitujem igrajući ovu predstavu i neke druge predstave, preispitujemo se šta ta uloga meni donosi. Kako bih se sad ja postavio ne znam, da meni naiđe slična situacija u životu bilo koja. Čini mi se da, nadam se u stvari, da moja generacija i neke buduće generacije će lakše razgovarati o seksualnosti, o nasilju, o svemu što nas okruže, što je oko nas. Da. Zato i predstava Naš sin nju nazivaju kao predstavom koja se bavi tematikom da u budućnosti neće uopšte biti bitna seksualna orijentacija, neće biti tabu tema. Pa zato što... Valjda neće. Mislim, izvini, prekinuo. Zato što, kako bih rekao, to postoji. I nekako imam utisak da u našem društvu ljudi neki očekuju da je to deo nekih zapadnih vrednosti koji će jednog dana nestati. Kad pomenu seksualnu orijentaciju, što je, mislim, izlišno i glupo. Sve nam to dolazi sa zapada. Da, sve nam to dolazi sa zapada i to će možda jednog dana otići. Mislim, to apsolutno nema veze prvo sa zapadom. Izlišno je uopšte komentarisati takve izjave, ali zaista dobar deo javnosti u to veruje. Da to ima veze sa nekim stranim uticajem. Ne, to je ovde, to je postojalo i postojaće. Naš je izbor da o tome razgovaramo ili da to guramo pod tepih dok neka generacija kaže više dosta, mislim. Hoće li se desiti to uskoro? Ja mogu da vam kažem u odnosu na svoju generaciju da nama mnogo čega jeste dosta i da više nemamo izbora. Mislim, ne mogu svi da odu. Eto, ne mogu svi da odu. Ja misliš da je hrabrija ova generacija nego što smo mi bili? Ja verujem da da. Ja verujem i vidim u primjerima nekim meni bliskim da jeste, zato što čini mi se da to ide iz jednog otvorenog bunta koji, evo ja sam očekivao da će do 28. godine da me prođe, ali ne, zaista ne bih društvo... Na kojim primjerima je to tako, kad kažeš vidim na primjerima? Da li je to u nekoj kvir kulturi koja je oko nas, kako izgleda ta scena, ili u nekim dnevnim borbama sa kojima se... Pa mislim na neke dnevne, zapravo na neke svakodnevne borbe. Zaista na svakodnevnoj borbi, jer poznajem dobar deo mladih ljudi kojima jednostavno nije opcija da odu, iako ta opcija jeste otvorena, ne pristaju na to. Da bi kao živjeli rasterećenije u nekim boljim uslovima, u sistemu koji ih neće sputavati, nego podržavati i tako dalje. Mislim da je već par generacija iza otišlo s tom idejom da bi živjeli mirnije. Mislim da sad polako dolazi generacija koja će zaista ili pristati da promeni sistem ili jednostavno neće odustati dok se nešto ne promeni. Sa tim u vezi, jel misliš da se mladi, da se više bave aktivizmom, ovi koji ostaju? Ja u svoje ime mogu da kažem se od 15. godine bavim aktivizmom, od prvog razreda srednje škole, kroz različite radionice interkulturalnosti, van nastavnih aktivnosti, trupa u kojima sam bio. Mislim, ja se bavim pozorištem i to je moj neki prvi poziv, ali zaista mislim da je ono neodvojivo od društvene aktivnosti i da pozorišta nema ukoliko pozorište nema šta da poruči. Tako da mislim da to svakako jeste, ali da postoji jedan prostor na kom mora se radi svakako da da. Evo, u vezi sa predstavom, bilo bi šteta da biljke krepaju. Da li misliš da je iskrenost u partnerskim odnosima danas? Da, mislim, generalno obojica, zato što je pitanje... Gledali smo obe predstave. Ne, zanima mi samo da li je iskrenost danas u vezama postala neki rizik i retkost. Da li je ima? Ne znam, nadam se da je ima iskrenosti. Mislim da sad ne bismo sve
nekako razrušila, da, generalizovali i tako dalje. Mislim da ima, mislim da postoji, mislim da se i na kraju krajeva i LGBT zajednica zalaže da to da dele neke odnose iskrene, takve kakvi jesu, na ulici ili ne znam ti ja gde. Tako da siguran sam da ima, nadam se da ima. Da. Ja takav odnos živim pa želim to i da vera. Evo, Nedim je nekako već i odgovorio na to pitanje koje se tiče društveno angažovanog pozorišta. Večera smo dali nekako i u prethodnom razgovoru taj epitet lekovito pozorište. Pa još i ti da podeliš, da li veruješ stvarno u tu moć da utiče na društvo pozorište kao takvo i kako bi ti onako iz duše svoje preneo tu moć? Pa ja baš u to verujem. Verujem zato što se susrećem sa publikom i na ovoj predstavi i na nekim drugim predstavama koje jesu na neki način društveno angažovane. Ja takvo pozorište volim i nekako me tako i karijera navodila na takve predstave. Tako da mislim da je to, da je to prava stvar. Mislim da to je ono što je Nedim rekao malo pre. Zar to nije i funkcija pozorišta i na kraju krajeva cilja, ovo neko drugo pozorište da je neko drugo pozorište. Ja kad se kaže pozorište, mislim na ovo koje menja svest, koje nije kao ova predstava možda prst u oko nekom problemu, ali je uvek nekako društveno angažovana. Hvala vam mnogo na razgovoru večeras i eto, puštamo vas da bijete nove bitke i da nekako menjamo svi zajedno naše društvo. Hvala vam. Hvala vam mnogo.